molim vas veliki aplauz za našeg posljednjeg govornika na drugoj ceo konferenciji, Nebojša Matić. Hodam, hodam. Samo da nisu štikle. Svaki. Dobro došli. Izvolite. Sad da vam kažem kako je ovo stvarno, pošto on to nahvalio previše. Evo, znači, čuli ste kako se zovem, dolazim iz firme Mikroelektronika. Čime se mi bavimo? Bavimo se alatima za mikrokontrolere. Šta je mikrokontroler? To je čip čija namjena zavisi od toga kako ste ga isprogramirali. Ukratko, gdje god vidite da nešto blinka, pokazuje neki broj, bilo šta nešto, iza toga se nalazi mikrokontroler. Da biste vi napravili recimo daljinski za klimu ili recimo ovu kameru, treba vam neki alat. E pa mi proizvodimo te alate. I to je to. Sad ja ne bih vas više smarao sa tim. Meni je recimo interesantna stvar da se nalazim u ovoj sali. Ja sam filmofil i u 16. godini sam došao iz Lajkovca za Beograd i gledao sam sve filmove koji su došli u Beograd u bioskope. I sedeo sam uvijek između ona dva stuba tamo, ima jedno mjesto na sredini i uvijek sam tu sedeo. Inače, ova sala je za mene bila vrlo često spašenje života, jer sam toliko puta bio očajan ovdje da je to strašno. Inače, neću da vas sad da kažem, neću da vam romantizujem stvaranje firme, pošto je to onako i proces. Vrlo često je bilo, da kažemo, teških trenutaka i moram vam priznati da sam puno puta proveo baš ovdje gledajući film na nekih dva sata mira da budem i tako dalje. E pa dobro, šta hoću da vam pričam? Imate dva, da kažemo, puta koja pred vama stoje. Inače, samo kratka digresija. Znači, ljudi kao što sam ja treba da prevare ljude kao što ste vi, da se što pre zaposle, otvore firme, plaćaju porez i samim tim povećaju prihod ove države. Eto, to ja sad radim. Hoću da vam kažem da, kažem, imate dva puta, ako hoćete da se bavite malo aktivnijim životom. Jedan put je znači da osnujete svoju firmu, drugi put je da budete neko važan u firmi. To neko važan, možete biti stručni za neku oblast, možete biti šef, možete biti direktor, možete biti otko znam, znači neko važan u firmi. To vam je od tih aktivnijih, da kažemo, zanimanja. Inače, možete da vodite i fin i miran život, porodičan, da radite neke, da kažemo, manje zahtevne poslove koji su, da kažemo, i manje odgovorni. Do popodne dođete kući odmorni, svoje supruzi, mužu, idete lepo na te porodično okupljanje i vodite i takav život. I to je isto okej. Čisto da znate. Znači, to je sve okej. Samo je pitanje šta ćete vi da izaberete. Ja sad hoću da pričam o ovoj aktivnijoj strani. Znači, ako recimo hoćete da budete neko, da kažemo, važniji u nekoj firmi, znate i sami kako se to postaje. Zaposlite se negde, dokazujete se, dokazujete. Kako se dokazujete više, tako ćete više posla i dobiti. Samim tim odgovornosti. Kod nas u firmi je, kako da kažem, imamo tri segmenta plata. Imate plate za rad, plate za razmišljanje i plate za odgovornost. I to je to. Znači, samo zavisite u kojoj zoni želite da budete. Hoću da vam kažem da to je da kažemo kad hoćete da radite u nekoj firmi. E sad, recimo, ja bih vam pričao kako se pravi firma, ali ne bih vam pričao nešto pretjerano sad, tu sad o sebi. I nema nešto zanimljivo da se kaže, ako ćemo iskreno. Više bih vam pričao kako to konkretno ide. E, pa konkretno sad, pošto me ovaj kolega nahvalio ovdje kao ne znam ja šta, pravo da vam kažem, da su roditelji nastavili da me finansiraju, ja bih danas danju studirao. Znači, to bez šale. Vi se sad nalazite u vrlo lepom razdoblju života. Drugi vas finansiraju, vi samo treba da naučite neke ispite da date i to je to. Da vam kažem, to uopšte nije teško. Znači, to vam je super period života i nije ni čudo što neki ostanu malo duže u tom periodu života, pa malo taj fakultet, jel tako, oduže, itd., itd. Inače, pričam vam čovjek koji je vrlo iskusan u tome, 18 godina sam studirao. Tako da... I jeste,
završio sam fakultet, dobro, nije to sa prosekom, mislim, 7,01 ili tako nešto. Znači, imao sam desetke iz stručnih predmeta, ali ove ostale, ja mislim da šesticu sam teško prebacio. Mrzim dučim i onako strašno mrzim dučim. Znači, ali eto, ceo život me nekako, i to je ironija sudbine, znači ono nešto recimo mrziš, evo i danas danju učim, imam 47 godina i učim kao lud non stop. Znači šta god. Ne znam da li znate, postoji jedna mala firma u Americi, zove se Google, i oni znaju sve što vam treba, ostanete celu noć na Google-u i ujutru već znaš više. Pa tako ponoviš 10, 15, 20 puta i za 30 noći si stručnjak za nešto. Skoro da si stručan. Za 6 mjeseci si ekspert. Tako da sve je na vama sad, da li ćete to da radite ili ne. Nego da se vratimo na ovo formiranje firme. Tako što su, je li tako, moji mama i tata odlučili da prestanu da me finansiraju, postao je, da kažemo, razmak između mojih želja i novca. Pa sam to sad morao nekako tako da poklopim. I kako se osniva firma? Odete ovdje u Brankovu ulicu 25, ponesete ličnu kartu i kažete ja sam taj i taj, hoću da osnovim firmu za to i to i osnujete firmu za jedno sat vremena otprilike. Čisto da znate, to tako izgleda. Čim ste osnovali firmu, država je počela da bude svesna vašeg imena i prezimena. Što će reći, počinjete da dugujete državi neki porez. E sad, kad ljudi ovdje nešto pominju porez, to je kao da ne znam, neka ždaja će da vas pojede. Neće, znači, porez je tu da se plaća i budite srećni kad plaćate porez, to znači da ste zaradili pare. Je li tako? Znači, i sem toga, gdje vi plaćate porez? Pa nećete porez da ode u Mozambik. Znači, plaćate porez svojoj državi. Odatle se finansiraju medicinski radnici, policija, vojska, putevi, znači, vrtići, sve to što svakom društvu treba. Tako da sam ja malo nepopularan među mojim kolegama, privrednicima, pošto ja smatram da ovaj porez koji mi plaćamo ovoj državi premali i da treba da se plaća veći porez da bi društvo moglo da ima više novca za sve što mu treba. I na kraju krajeva u Beogradu imate više BMW-a nego u Minhenu, tako da to je isto malo čudno. Dobro, šta sam htio da kažem dalje? Znači, kad osnivate tu firmu, neki, otprilike, kad osnujete recimo SZR, to vas čeka nekih stotinjak, 150 evra, ne znam nija koliko, mesečno. Znači, mi pričamo, godišnje vaše zaduženje prema državi Srbije je 1.500 evra, a za to imate pravo da radite valjda do 6 miliona dinara, što znači 50.000 evra ili tako, ne znam sad već koliko je to. Mislim, ljudi moji, ako ste osnovali firmu i plašite se da li ćete zaraditi 1.500 evra, mislim, stvarno treba se obesiti. Ozbiljno. Znači, ozbiljno vam kažem, znači, to je stvarno, znači, onda ste u totalno pogrešnom modu. Znači, to uopšte nije neki veliki novac. Lako ga je zaraditi, novca ima svuda. Znači, pa evo sad banke, samo što vas ne mole da uzmete novac. Kamate su niske i tako dalje, i tako dalje. Znači, ima novca koliko god hoćete. Imate i ove poslovne anđele, imate znači ovih fondova koji će da vam vašu ideju, da kažemo, podupru sa nekim novcem i tako dalje. Znači ima novca koliko god hoćete. Nije to neki problem. Ako vam je recimo novac nešto što vas koči u životu, znači možete da ga dobijete. Dobro, ok, ajmo dalje. Osnovali ste firmu, jel' tako? U ovoj državi, ako ste primetili, ima struje, ima interneta, imate carinu, imate poštu, imate granicu, imate policiju, imate vojsku, imate puteve, znači u principu ima sve što i druge države imaju, jel tako? E šta nema? Nema tržište, malo nam je tržište, ako ćemo iskreno. Mada kad pogledate recimo ovu firmu Marbo, oni su se ljudi, koliko sam razumio, ubili od para na tom krompiru. Znači nije baš neka, neka da kažem onako sad ideja briljantna, ali ja mislim da taj čovjek je zaradio više od mene 100 puta. Tako da, da se vratimo na tržište. Znači, imate tržište koje imate i nemate veće. Ok, ako hoćete veće tržište, onda morate da se bavite izvozom. Ok, sad, ajmo da vidimo kako se izvozi. Prva stvar je da treba da neko kupi iz inostranstva. Kako će neko da kupi iz inostranstva? Mnogo glup sistem, ali meni radi već 13 godina. Lepo slikaš neki proizvod. Staviš buy dugme kraj njega, piše buy. Crveno, plavo, kakve god hoćete boje.
I ima jedna ovako kobasica u HTML-u što stavljate ispod tog baj dugmeta. Ta, da kažemo, kobasica ima dve promenljive. Jedna promenljiva je vaš, recimo, tu checkout broj. Ja sam radio preko tu checkouta i danas danju radimo preko tu checkouta. Tu checkout broj, naš je 89464. A drugi broj vam je broj proizvoda. Pa nećete verovati, kad stavite jedan proizvod, pogodite šta, to je broj 1. A kad stavite drugi proizvod, to je broj 2. I tako, koliko god proizvoda imate, toliko brojeva stavite. Iza tih buy dugmeta. Znači, pazite ovako, to je umobolna stvar, ali mnogo dobro radi. Eto, pa kad ste uslikali vaš proizvod, stavili to buy dugme iza njega, tu kobasicu, prijavili se na tu checkout, što je sve džabe. Znam, zato što sam sad skoro prošao tu celu proceduru za jednu firmu iz Kruševca. Kad sve to uradite, neko će da klikne. A znate zašto će neko da klikne? Pa jer njih ima 7 milijardi. Znači, od tih 7 milijardi će neko da kupi 1000%. Ne 100%, nego 1000%. E, kad on to kupi, vi ste sad dužni da mu, jel tako, isporučite taj proizvod. Kako se isporučuje proizvod? Ništa, lepo staviš ga u neku kutiju, staviš pod mišku i odeš na carinu. I dođeš tamo, kažeš, ja sam došao da pošaljem ovo. Carinik vas naravno bledo pogleda i kaže vam, pa ne možete tako, morate da imate carinsku ispravu. Šta je carinska isprava? To je onaj papir, ovako izgleda zelenkasto, gde upišeš, pogodite šta? Kome šalješ? Za koje pare? Šta mu šalješ? Znači, isto umobolno laka stvar. Znači, mi smo na početku sve to na pisaćoj mašini radili, pošto onda, naravno, kad smo se modernizovali, bili oni matrični štampači i tako dalje. I tako dalje. Hoću da vam kažem, ja sam isto tako otišao na tu carinu, baš ovde kod nas na poštu, i moram priznati, čovjek me pustio prvih 5 pošiljki da pošaljem bez tog zelenog papira, a onda je rekao, je, mali, pa ne može to sad i tako, znaš, nego to mora da imaš firmu, mora da imaš ovaj maršino. Pa i na kraju, hoću da vam kažem koliko je naša carina skroz okej. Znači, vrlo često dobijete ovde informaciju da nešto ne valja u našoj državi. Znači, evo, ljudi, mi izvozimo već koliko, od 2001. Znači, non stop izvozimo, nemamo nikakvih problema. Bez obzira da li je predsednik bio Milošević ili neki drugi i tako dalje, i tako dalje. Hoću da vam kažem da kada, naravno, popunite tu jedinstvenu carinsku ispravu koja se zove JCI, taj papir odnesete cariniku, odnesete i taj paket i to bude poslano. Kad taj čovjek primi, on vam se zahvali i tako dalje. Šta treba da radite? Pa treba sad samo da ponavljate ceo sistem. Napravim, pošaljem, prodam, pošaljem, napravim, prodam, pošaljem, napravim, eto. I to tako to izgleda. Ako misle da karikiram, verujte mi, ne karikiram. Tako to izgleda. Znači, ne treba da se plašite ni jednog koraka, ni jednog procesa. Jer sve što je čovjek zamislio i sve što čovjek radi može da bude razloženo na korake. Ja se sećam, recimo, šta je meni bio jedan težak korak. Težak korak, i nećete verovati, ono na početku je bilo da nađem dovoljno kartonskih kutija u kojima bih poslao neke proizvode. Sećam se da sam se sa ovim kolegama Romima otimao za kartonske kutije iz C marketa. Bile su dobre kartonske kutije njihove, pa smo svi voleli te kartonske kutije, i ja i oni. Pa smo se, eto to, malo smo se svađali da ja dobijem svoje kartonske kutije, mada njima vjerojatno nije bilo jasno što bi ja to uzimao. Ali dobro, to je neka, da kažemo, smešna stvar. Ok, idemo dalje. Znači, vi ste sad napravili jedan proizvod i vi ste sami u firmi, nema više tu ljudi, ali tako, i sami sve to radite, verujte, pričam iz ličnog iskustva. I sad počinju ti, ali tako, da traže sve više i više tih proizvoda. Sad, ti si sam, ja sam, recimo, lemiš celu noć, ceo dan nešto prodaješ i tako dalje, onako, prilično naporna stvar. Onda vam treba da zaposlite prvog čoveka. Koga ćete da zaposlite? Pa naravno ćete prevariti nekog iz rodbine. Znači, oni su jedino dovoljno ludi da rade sa vama. Šalim se, nije ni daleko od istine. E, onda kreće da zaposlite, znači, svog prvog pravog kolegu. I nećete verovati, od tih prvih petorice zavisi karakter firme. Tih prvih petorica će biti identični kao vi. Znači, oni, jer zašto bi
neko došao u nešto što skoro da nema budućnost. Znači, ko nije bio kod nas u prvoj firmi, ne može da shvati šta hoću da kažem. A hoću da kažem, te firme uopšte nisu fancy, to ništa nije, da kažemo, skockano, to je katastrofa. Znači, i u tu katastrofu može da uđe samo čovjek koji ima identične poglede na svet kao vi. I tih petorica, ajde kažem pet, tri, četiri, šest, zovite kako god hoćete, ta grupa ljudi određuje karakter firme. E, sad se vraćamo na onu priču iz početka, ovaj kolega što me je predstavljao. E, pa zato je to, ta firma još uvijek takva. Znači, mi smo odredili karakter firme da bude, tu smo, gde smo, nemamo, da kažemo, nema tu sad 100 života. Znači, imaš jedan život. I hajde da ga organizujemo da nama bude lepše i lakše. Ako izguglate recimo mikroelektroniku i odete recimo na About Us stranu, vidjet ćete kako naša zgrada izgleda, kako nam izgledaju prostorije i ostalo. Većinu vremena kvalitetnog provedete u firmama, a ne kući. Kući samo spavate, a vikendom odete negdje. Znači, u firmi ste taj kvalitetan deo vremena i zato sam uvijek i gledao da firma bude dobra, da izgleda dobro, da bude prijatno, da je ono, i tako dalje, i tako dalje. E, šta hoću da vam kažem? Tako kako, da se vratimo na temu. Vi ste mladi ljudi i vi sad mislite da je u ovoj državi neka kriza ili tako nešto. I ja sam isto to mislio. Iskreno da vam kažem. Znači, onda sam otkrio da što manje pominjem reči država, premijer, predsjednik, meni biznis sve bolje i bolje ide. Ozbiljno vam kažem, znači što manje se vi obazirate na te stvari i shvatite vama vreme prolazi. Ako ćete da radite, radite. To što su uslovi, da li su teži ili nisu teški, pa mislim, možete da se vratite u 1725. godinu i da probate da prodajete preko interneta. E, to su teški uslovi. Ovi ovdje nisu. Tako da, kažem, čeka vas ceo svet da prodate šta god hoćete da prodate. Pričam o proizvodu, da li je to usluga. Znači, ovog programiranja, ljudi moji, znate koliko možete da programirate? Do besvesti. Možete da se bavite bilo kakvim uslugama, znači dizajna, ovoga, onoga. Pa toga ima toliko puno i uvijek možete da nađete neki posao. Dobro, da se vratim malo još i na, ovaj, na firmu. Uglavnom, kako firma sad radi? Imate 5 zaposlenih, jel tako? Pa onda 6, 7, 8, pa ide 11, 12, 13. Pa onda na 20, 30 otkrijete da, eto, vi niste baš tako genijalni. Zašto? Pa ne stižete. I onda morate da se odreknete svesno dela vlasti i da napravite prvog šefa, drugog, trećeg, četvrtog, petog ili koliko već šefova vam treba. Da podelite tu svoju vlast sa njima. Meni je taj korak bio težak, moram da vam kažem. Onako, mislim, bio sam totalno svestan da više ja ne mogu to da stignem i bilo mi je jasno, ali mi je bilo teško. Pa onda kad dođete do 60, 70, 80, onda počinju da fale i direktori, a ne samo šefovi. Tako da dobijate ljude koji stvarno moraju da offloaduju priličan deo posla od vas. Jer opet, vi ste jedan čovjek, mislim, mi sad tu pričamo. Da, i kad god vam neko kaže nešto kao ja sam nešto uradio, vidite, ja sam započeo firmu mikroelektronika. Znači, ja sam je započeo, to je 100%. A ovo što je sad firma mikroelektronika, ja sam samo učesnik u tome. Znači, to su svi ljudi koji rade sa mnom doprineli da to bude ovo što jeste. Inače, mi smo tek na početku ovoga što mi radimo. Tek sad imamo, da kažemo, dovoljno i novca, i znanja, i svega da napravimo. Inače, pravimo najbržu firmu na svijetu. To je interesantna stvar za elektroniku i hoćemo da budemo najbrži. Ako vidite sad, ko malo zna nas, vidite da pravimo jedan novi proizvod dnevno. Znači, otprilike toliko nam je naša dinamika. Dobro, e, i onda morate isto da razumete, hoću da vam još par stvari kažem. Morate da razumete ljude. Znači, ljudi nisu stvoreni da bi radili za vas. Znači, vi, bez obzira što ste vlasnik firme ili ste osnovali firmu ili ste ne znam nija šta, vi ste samo njihov kolega. Znači, ti ljudi imaju svoj život, imaju svoja prava, imaju svoje obaveze. Ne možete da se ljutite na njih i da ih posmatrate pa kako ovo, pa kako ono. Znači, možete da razgovarate sa njima. Ja mislim da ako bi i jedan jedini moj kvalitet
hteo da istaknem? Istakao bih kvalitet da mogu da razgovaram sa ljudima. Znači da te saslušam, da vidim koji je tvoj problem, pa da vidimo kako da to rešimo i tako dalje. Inače, ovo što sam ja sad, ja ovo što ovo nisam bio. Ozbiljno vam kažem. Znači bio sam ispod proseka čovjek, realno. Ali sam se okružio sa tako sjajnim ljudima koji su mene napravili mnogo boljim nego što sam bio. I ključna stvar u našoj firmi, recimo, a i u vašoj treba da bude, da jedni druge činite boljima. Jer ako to nije, pa onda što ste se udružili? Jer znate šta je firma? Firma vam je slobodno udružena grupa ljudi zarad postizanja određenog cilja. Ništa to nije, ne znam ni ja što. Znači, mi se slobodno udružujemo. Nisi ti dužan da radiš u toj firmi. Znači, ti si slobodnom voljom izabrao to. I zato vi kao sutra budući šefovi, direktori ili vlasnici firmi, to strahovito morate da poštujete. To je znači slobodna volja ljudi. Nisu ljudi, ono, stočić da ga staviš negde i on će sad tu ne znam šta da radi. E, šta sam... Pa dobro. E. Inače, ovo dosta dobro zvuči, a pogubno je za živce, zato što ako uvedeš demokratiju u firmu, to znači ne možeš nikom ništa ni da narediš. Onako malo je nezgodno, moraš sa svima da postigneš neki konsenzus. I neki put mi dođe da skrenem od toga. Ali dobro, šta hoću dalje da vam pričam? Ako se ikad zapitate kakvu firmu treba da pravite, i ja sam, kad sam se ja pitao, pošto sam tražio odgovor, inače ja sve svoje odgovore i sve svoje neke stvari moram stavim u rečenicu. Moram i stane u celu rečenicu. Imam osjećaj kad god puno neke rečenica kažem o nekoj temi, imam osjećaj da ili ja lažem ili neko mene laže. Znači tu sve stvari su vrlo proste i moraju da stanu u jednoj rečenici. Uglavnom, da se vratimo na rečenicu. Znači, kakvu firmu treba da pravite? Pa treba da pravite firmu onakvu u kakoj biste voljeli da vaše dete radi. Znači, baš takvu. Vidite, recimo, ja bih volao da moja Lena radi u firmi kao što je Mikroelektronika. Ne treba bolje ništa. Znači, i kad tako postavite stvari, onda ste iskreni prema sebi i prema drugima i tako dalje i tako dalje. Šta još hoću da vam kažem? Da, raspolaganje novcem. Morate da razumete da taj novac koji zarađujete nije vaš. To je firmin novac. Znači, firmin novac. Vi imate vaš novac, on se zove plata. Znači, sebi dajte platu koliko god hoćete. Inače, ja sam bio strahovito siromašan čovjek. Da. Znate kad sam kupio prva kola? U 38. godini. Skoro ceo život prošao. Ali sam kupio kola kad sam, da kažem, ono, kad su se svi uslovi stekli, kad je sve bilo kako treba i za firmu itd. itd. Šta hoću da se vratim na temu para? Znači, pare koje firma zaradi su firmine pare. Nisu vaše pare. Znači, ne možete da ih trošite onako to šta god kuća na Dedinju i te stvari. Hoću da vam kažem znači, da svi ti ljudi koji rade s vama su isto te pare zaradili i morate te pare da ulažete u firmu dalje, dalje, dalje i da širite tu firmu. Zašto? Zato što vi kao svesno biće koje je odlučilo da se bavi aktivnim životom imate i odgovornost prema državi. Znači imate odgovornost prema svom narodu. Znači da zaposlite što više ljudi ili da pozitivno utičete na što više ljudi. Sad znate i zašto sam ja ovdje na ovoj pozornici. Da bi pozitivno uticao na što više ljudi. I to su odgovornosti koje nosi sa sobom aktivan život. Dobro. Jesam vas, malo da kažem, jesam vas zabrinuo, a? Nisam. Nije mi namera da vas zabrinem. Više mi je namera da vam konkretno pokažem kako to ide. Znači da je stvaranje firme, stvaranje svega jednostavno se može podeliti korak po korak. Prvi korak, ustaneš i odeš u Brankovu ulicu 25 da osnuješ firmu. Onda drugi korak, šta ti traže od papira, daj im. Treći korak, kako se zove, šta treba da uradiš dalje. Znači da osnuješ, da na osnovu te firme osnuješ website, pa na osnovu website staviš proizvod, pa se prijaviš na to čekao. Znači, svi ti koraci su vrlo jasni. Znači, nema tu neke dileme, da li ovo, da li ono. Dilema je jedina šta ćete vi da uradite sa vašem životom. Ozbiljno vam kažem, znači, samo je to dilema. Koliko ćete vi da aktivno živite vaš život. Ono što je jako bitno, vi ste mladi ljudi, sad 5 minuta kad razmišljaš o svom životu,
To je isto kao kad ja razmišljam 5 dana u mojim godinama. Znači, vi ste sad mali brod. Možete da manevrišete kako god hoćete. Kad budete stariji, imate jako puno iskustva iza sebe, ali imate puno i obaveza, porodica, ovo ono, više ne smete da kažem da skrećete s kursa tek tako. E, zato mi kažem, znači sada razmišljajte, sada preispitajte sve žive situacije koje mogu da vam odgovaraju, jednostavno ispitujte to. Znači, ne znam šta da vam kažem, znači ja, da mi je neko rekao, recimo kad sam bio u srednjoj školi da ću ja biti direktor firme, ja bi se iznenadio. Ali ozbiljno vam kažem. Znači, ali eto vidite kako život te odnese u nekom smeru i ti igraš. Znači, to je to. Muzika ide i ti sad igraš. Šta sam još hteo da vam kažem? Da. Znači, prethodna govornica Milka je rekla da su vam za život potrebne odluke. Sasvim tačno. Znači, za život su vam potrebne odluke. Da biste doneli odluku, potreba vam je trud. Da biste napravili neki trud, potreban vam je napor. Da biste napravili napor, potrebna vam je volja. Da biste imali volju, morate da imate cilj. E, a šta je potrebno da imate cilj? Ništa. Ili ga imaš ili nemaš. Znači, to je u vama. Znači, da li ti imaš neki cilj? Ne kaže se da li ja imam neki cilj, ja imam. Inače, moj cilj je da ovo skratim i da što pre se vratim u firmu, ima velika žurka softvera ovaj časti jer su dobili novu kancelariju, a posle toga idem u Bajnu Baštu na Drinu na pecanje. Eto, to je moj cilj. Hoću da vam kažem, znači da taj cilj je u vama. Ako ga vi nemate, onda niste aktivna osoba. A ako ga imate, onda ste aktivna osoba. Imate bukvalno kao algoritam kako se ponaša aktivna osoba, kako se ponaša osoba koja nije aktivna. I to je to. Eto, inače, da sam ja, recimo, voleo bi da mi je neko rekao, kad sam ja kretao firmu, dve stvari. Da će biti mnogo teže nego što sam mislio i da će biti mnogo lepše nego što sam mislio. Eto, toliko od mene. Hvala vam veliko. Da li imamo pitanja za posljednjeg govornika? Imamo. Hvala. Dobar dan. Imam dva pitanja za vas. Prvo pitanje je sa kakvim ste se finansijskim poteškoćama susreli pri osnivanju firme? Da li je tačno da je teško pronaći investitore u Srbiji koji bi podržali vašu ideju? I koliko se način vašeg poslovanja ugleda na američki način poslovanja vezanim za start-upe? Pa evo ovako, znači prvi finansijski, da kažemo, deo. Pa vidiš, ti kad kažeš financije, znaš, to baš onako zvuči strašno. U mom slučaju, vidi, ja mogu jako dugo da živim sa pola kilograma hleba i jogurtom. Znači, mogu to da jedem jedan, samo to mi treba za danas, pa ću tako sutra, pa ću tako ihaha i mjeseci. Znači, ne pričamo mi tu sad o nekim silnim financijama. Ako hoćeš da se prijaviš na tu check-outu, tad kad sam ja kretao, to je bilo nešto recimo $50, sad je besplatno. Ako hoćeš da odeš do carine, to možeš i peške ili autobusu. Hoću ti reći da ne treba da razmišljate o financijama na način financije. Znači, to su minimalna ulaganja. Znači, to sa 100 evra možeš da živiš i hahaj. Pričam čovjek koji je to probao. Ne treba da se plašite tog pojma zvane financije. Šta vam, vidite, vi ste osoba koja je spremna da žrtvuje sve. Znači, ja vam kažem, žrtvuješ sve živo, nigde ne. Ja sam, inače, 5 godina sam nosio identične stvari, crvena trenerka i plava, da ne bi razmišljao šta ću da obučem i ostao. Inače, ne ideš nigde, ne ideš ni na svadbe, ni na sahrane, ni na slave, nigde, radiš 20 sati dnevno. Da, mislio sam uvijek da je Nikola Tesla lagao kad je rekao da je spavao 4 sata dnevno. 7 godina sam spavao 4 sata dnevno, može. I uglavnom radiš kao konj. Znači, nema tu, jer tu nemaš izbora. Znači, ti si odlučila da to uradiš. Tako da, to što ti pričaš o financijama, ja sad pričam o financijama. Financije, ono kad uđeš u milione. Drugo si me pitala za start-upe.
E ovako, moram da vam kažem jednu stvar. Vreme prolazi. Znači, startupi su bili hit. Zašto? Zato što je od 10 startupa 1, 2, 3 uspevao. Sada svi imaju ideju startupa, tako da će od 100 startupa da uspe možda 10. Znači, procentualno uspešnost startupa se smanjuje. Samim tim, znači, konkurencija za te pare postaje sve veća i veća. Spremite se dobro. Znači, sem toga, ne zaboravite da u startupe primate u vlasničku strukturu nekoga. Znači, neko ko će sutra da vam kaže, pa ne možeš to da radiš. Znaš, sad ćeš da radiš ovo. I tako dalje. To je inače u korporacijama. Dobiješ tamo, znači, shareholdere koji kažu, pa nećemo da pravimo sad novu fabriku. Hoćemo da uzmemo dividendu. A ti znaš, recimo, ako ne napraviš fabriku, da za 5 godina će ti firma biti u krizi. Što inače se događa. Šta mislite, kako propadne korporacija? Pa tako. Dođe neki iz Microsofta na čelo Nokia i nema Nokia. Tako da, tako to izgleda. Ok, imamo vremena za još jedno pitanje. Treba nam još pitanje. E, super. Dobar dan. Mene zanima koliko je teško bilo naći tih 5 ljudi koji dele istu ideju kao i vi kada ste krenuli sa firmom i da li vam se nekad desilo da obim posla zahteva da zaposlite nove ljude, a ne možete da nađete nekog sa kim bi voljeli da radite, s obzirom da smo se složili da je jako bitno koje ćemo ljude prihvatiti i sa kojim ćemo raditi. Hvala. Pa evo, znači, vidi ovako. I tih 5 i naredni 85 je teško naći. Znači, mi smo prilično zahtevna firma kad je čovjek u pitanju, onako, baš tražimo neku vrstu čovjeka koji ujedno voli i da živi i da radi. Nešto tako. Što se tiče, znači, kako da nađeš ljude, to je stvarno teško. Ali ako razmisliš malo zašto je teško, pa taj neko treba da svoj život posveti toj firmi, da uključi svoj život u tu firmu. A ta odluka se ne donosi baš tako lako. Inače, kolega koji je bio moj prvi zaposleni je inače kolega koji vodi software department i koji upravo pravi sad žurku dok ja pričam ovde. On je došao kod mene preko nekog kolege koji je kupio knjigu i tako dalje i rekao mi je taj dan, idem samo da u vojsku, vraćam se za godinu dana, tačno na ovaj dan u ovoliko sati. I otišao čovjek u vojsku, vratio se za godinu dana i ono, ja sam rekao, čekate radno mjesto i tako se i zaposlio. To je interesantna stvar. Ja rekao, otišao, idem časkom u vojsku. To je bilo to. Hvala veliko.